porodice kroz ova 4,5 meseca. Dede izjavljuje da posle 2 meseca da život mora da se nastavi dalje. Ok, mora da se nastavi dalje, ali posle 2 meseca da preboliš dete, to malo teže ide. Evo, daću ti samo jedan primer iz svog ličnog iskustva. Meni je otac preminuo, evo sad će u avgustu u godinu dana da mu bude, uopšte mi dan danas nije lako, a nikamo li da se desi, to se moji detetu. Ja to gledam sa neke svoje perspektive i sa svoje strane, kako bi normalni čovjek trebao da reaguje u nekim situacijama. Posle godinu dana meni je i dan danas teško i zaplačen i kada pogledam njegovu sliku, a ne kamo li dođem negde u kafanu ili da proslavim nešto. Ali vidi, ja stvarno to ne znam, niti sam pratio, ne znam ni kako oni žive, ni kako, razumeš me? Upravo tako, ja ti sad iznosim samo činjenicu. Nemam predstavu, ja sam krenuo od priče, ono što si rekao, šta je rekao ministar prema onome, pa smo jedne tu negde ušli, malo mi je bilo glupavo i ružo i ne znam nije šta je to, šta mogu da kažem. Ja se izvinjam svakome, ako neko misli da sam ja drugačije mislio, ali dok ne nađu neke druge priče, kako drugačije da pričam. Razumijem. Možemo da raspravljamo, ali teško je i mi da raspravljamo tuđem detetu. Smem ja kratko nešto da ga pitam, samo pošto sam na poslu, ne mogu dugo. Dobro veče svima, ko prvo je prvo. Htela bi Nenad nešto da kažem. Nenade, ja sam isto majka od 3 dece i 8 unučiti. Da mi jedno dete kao majka, a možda si i ti roditelj, da ti fali, da ti ne stane, jer ti ne bi išao da probaš i preko medije, i da vrištiš, i da tražiš, i da pitaš svakoga. Ne bi ti to uradio. Ja mislim da bi ja pobesnela. Naravno, ali vidite, malo pre smo o tome pričali, da su ti roditelji krenuli da traže, bilo je sve, i onda odjednom su stali, jer su dobili rešenje. Neko im je rekao, eto, šta se desilo? Ja sad ne znam, ne ulazim u detalje, stvarno ne znam šta se desilo. Nemojte da mislite da pravdam jedne ili druge, nego čisto smo ušli u priču, eto, ne znam i kako smo došli. Nije, nego, nervira me to što kažeš, primer, zašto toliko buka oko jednog deteta? Nisam rekao, ne, nemojte tako. Ja sam rekao, država što je digla buku. Da, 2 godine ima dete, da li ga neko krao, da li ga neko silovo, da li ga neko prodao, kako je tom detetu? To je sasvim normalno da svi se interesujemo i svima da je žao, svi mi hoćemo da to dete bude živo i zdravo, svi. Znači, niko nije protiv, to je moje mišljenje. Ne samo da bude dete živo i zdravo, svi hoćemo i da saznamo istinu. Hvala Bogu. Hvala Bogu, ali nikad ne bi bila mrtva ladna i ne bi odbijala neke stvari, primjer, ko majka, ko hoće neko da mi pomogne da pronađe moje dete. Ali ja stvarno ne znam kako se ta majka ponaša. Vidi, ja sam ovdje... Majka je veoma hladna. Da, to si ti rekao, mislim, ja čujem priču od tebe. Nisam ja to rekao. Pratiš ti? Pratiš televizor, pratiš nešto, si čuo da majka dala neku izjavu, ja nisam čula, izvini, ja nisam čula da majka traži njeno dete, da majka plače za njeno dete ili bilo šta, ne optužujem. Svako je na svoj način možda drugše to preboli. Meni mati i otac umreli 12 godina, pa ne mogu još da prežalim. Izvini, što mi roditelj, a kamo mi dete? Mogu samo da pita nešto, Nenada. Izvolite. Prvo, opet drugi put pozdrav. Samo Nenade, dragi, poštujem te, znači, i svaka čast. Znači, ali stavi se u poziciju da ti rodiš, da si žensko i da rodiš dijete i muči se 9 mjeseci. I sve, i onda da te boli briga za tu dijete, znači šta da ti... Ja to ne znam da je boli briga, da li me shvatate? Ja ne znam da nju boli briga, ja to nisam nigde čuo ni vidio. To je rekao boli briga. 5 mjeseci. Sad od vas, eto, to je to, to su moje informacije. 5 mjeseci ona neće da čuje za svoje dijete, znači 5 mjeseci, znači... Samo sekundu, dobroveče gospodine Igore, izvolite.
Dobro večer. Napisali ste jedan komentar koji mi je to zapao za oko. Na koji način mi... Učio sam se malo kasnije, pa nisam bio u toku razgovora, ali pratim već par dana Stisnili ste mikrofon da ste se mjutovali, ne čujete se, pa ako možete ponovo da... Sad okej. Jeste, izvolite. Pa ništa, malo čas sam se priučio i... Ne, pročitao sam vaš komentar, kaže, istinu ti stvaraš i propagiraš ovde. Na koji način ste vi došli do zapravo? Ispada, zato što, oko primetim da već par dana, ne par dana, nego kad god se uključim u vaš live, ispada kao da ste vi, ne znam, inspektor kriminalistike, lice koje je završilo neke... kole koji poznaje porodicu lično, koji nisam upućen toliko, ali mislim da je malo tako suludo i slažem se možda i sa Nenadom nekim stvarima, evo koliko sam slušao, kasnije sam se uključio live, da ne treba suditi o tome ko šta kako reaguje, da li roditelji reaguju ovako ili onako, da možda ljudi možda li najbolje znaju šta su radili, šta nisu, ne bih da osuđujem nikoga, ne bi da ispade, ali ovde se neko javno osuđuje, znači ispade da kao po meni, ja opet kažem po meni, ispade da majka zna sve, da otac zna sve, da deda odobrava sve to, da ovo, da ono, što je meni apsurdno i van svake pameti. Ja sam roditelj, imam decu, naravno da bi iskidao kosti svoje žice, kosu počupao i znam šta bi napravio i znam kako imam prijatelje oko sebe i kako bi postupio, ali opet kažem da nelogičnosti ima, ali ne mogu da stavim na krst ni jednog od roditelja za takvu neku stvar, da ne znam gde im je dete, da je dete nestalo, da je ovako, da je onako, mislim, ako me razumete. Igore, kažite mi vaše mišljenje... Samo momena, pustite da odgovorim čoveku, ovaj komentar je bio direktno upućen meni. Evo vam, morate da shvatite samo jednu stvar i jednu činjenicu, da ne pričam ovde ništa na pamet, zovih, da kažemo, skoro 5 meseci ostvario sam mnoge kontakte, neću da kažem koliko blizu i niti bi bilo šta drugo, ali samim tim da 4 meseca i kusu se vodi ovaj live i dolaze, da kažemo, proverene informacije koje se posle tek nas daju u medije, samim tim neću da kažem da imam kredibilitet, niti sam ja, da kažem, završio kriminalistiku niti bilo šta drugo, ja sam laik po ovome, ali samim tim što sam od samog početka tu, što svaki dan čitam novinske članke, upoređujem, gledam, vidim ne mnogo, nego previše nelogičnosti u ovome slučaju i da kažem to sve što sam ja iznao, ja sam iznao, da kažem, iz medija. Pre 4 meseca imali smo u medijima da je potvrđeno da je nađen DNK i da je potvrđen to DNK Danka. Danas... Jeste, ali opet posle toga je bilo da nije kao njen DNK. Evo, posle 4 meseca... Koliko sad znajemo da nije bilo. Tako je. To je jedna od nelogičnosti. Pa ja kažem, ima puno da bi se polemisalo, mislim da bi se stvarao neki stav, ja samo to hoću da kažem, ne da ja vas usporavam u mišljenju ili u nekim postupcima i stvarima, naravno, imao sam ja slučaj iz komšiluka, što bi rekli, oko Tijane i sve to, pa ja sam, da ne kažem, ajde, tu sam iz Vojvodine, nije bitno, ali ovaj... Kao i Nenad. Tako da, i onda mi baš ono, neke su mi nelogičnosti stvari, ali to su profili ljudi i osoba, ja smatram, po meni, po mom nekom mišljenju, da koliko god se mi trudili to da skontamo i da shvatimo šta se tu moglo desiti, šta nije, to
mislim po meni da iskreno tu nema nek, da se tu ne, ništa ne prikrive, da neko nema adekvatan odgovor šta i kako jeste. Znači, što se tiče osoba koji su lišeni slobode i koji su, da kažem, eto, ukapšeni po nalogu da su neko delo izvršili, opet su poricali to delo, bili su povrnuti poligrafu, videli ste u medijima, opet se čitalo u medijima, da kažem, sve mediji, što, šta mediji propagiraju, to je nešto, to je nešto što bi ja sa strane onako stavio. E sad, opet, kažem, ne mogu s odgovornošću, nekom i sigurnošću da tvrdim, ali mi, malo mi para mi uši samo da, da je neko tako bezdušan od roditelja. Mislim, ja sam roditelj, ja kažem, ne bi bio bezdušan. To je to, Igore, to je to, Igore, što i mene to, to, mi, to zadnje stavljam da bi moglo da se desi. Upravo tako, a to ali kažem, da. Ovde 4,5 meseca. Za 4,5 meseca, da li ste svesni koliko imamo, da kažemo, javnih obraćanja medija, roditelja ili ti, da kažemo, izlaganja, sem novinskih? Pa gledali ste slučaj u Novom Sadu, majke koja je ostala bez dece, koji su otišli u dom za nezbrinut, koji su oduzeli decu. Da. Eto, na primer samo. Primer to. Primer to. Ja sam vam naveo samo činjenice koje su, eto, došle do mene i ja želim da podelim sa vama. Za, da, da, pa naravno. Za kafanu, za rukomet. Čak šta više, imate na mom profilu gde mi je otac sam poslao poruku. YouTube kanalu gde ja držim pre svega toga razgovaramo sat vremena ja i on. Pogledajte samo to. Pogledajte. Dobro, nisam ušao pripremljen, znači ja sam slučajno u live. Ok, nema tu nikakvih problema, ljudi, da. Svi su dobrodošli. Upravo to jeste da kažemo sam kontent ovog live-a. Jeste kada uđu ljudi pa nisu informisani da im kažem kako jeste, šta jeste, zašto je to tako, kako se to desilo i sve ostalo. Ja sam ovde 5 meseci, ja sam od drugog dana. Ja bih voleo da mi ti kažeš kako se desilo, primer dajem, ali ne možeš ni ti, ne može niko. Ja mogu da ti samo ukažem na nejasnoće u samom slučaju koje su tako se... Tako je, ali ne možeš da daš ništa... Ja ne mogu da kažem dete je prodato, dete je ukradeno, dete je ubijeno. Ja ne mogu da kažem. Dobro večer, ljudi. Mogu li da popričam sa vama? Mogu ja da kažem samo reč. Pred vama je, ja sam svoje vrijeme, trenutno sam u Novom Sadu, Srbiji, Vojvodini. Ja sam čovjek kome su ubili sina u Švicarskoj, ima 24 po godine, bio je jedan od vodećih ljekara i bio bi jedan od vodećih ljekara planete po ričima naučnika. Znači, zove se Sapet Kurtović, trenutno sam u Novom Sadu, roditelj sam, borim se protiv biofarmaceutske mafije, moćnih porodica koje stoje za ubista i jednostavno protiv sistemske koruptivne hobotnice koja ima svuda svoje prste, to su moćne porodice i to se borim sam iz srca. Upravo gde si ti do sad, prijatelj? U Švicarskoj, tu sam na svog vrima. Ti nam trebaš, takvi nam trebaju. Tu sam na svog vrima. Tako se ponaša čovjek koji se bori medijima, svi mediji na Balkanu su pisali, mediji u Švicarskoj, natjerao sam blik da taj intervju sa mnom objavi, zatim su oni to odlačili i nakon 7 dana, 2. maja trebao da se objavi, međutim objavljen je 9. maja, nije za dan kad je moj sin trebao da napuni 25 godina. Tu su i konektirane, znači, kraljevske porodice europske, tu je konektiran, znači, globalistički, satonistički i masonski sistem i tako da. Tako izgleda jedan roditelj, ko mi su bili dijete, ja sam primjer, ovo što ljudi rade, imaju pravo da rade, svako od nas ima to pravo da radi, da kritikuje prvo mene i svakoga drugog i da zna istinu zbog svih nas, svi smo mi roditelji, svi imamo djecu i upravo zato što se plašimo za našu djecu, to je naše pravo. Prema tome, oni koji su zadnji bili sa djetetom, najviše znaju. Onda, oni ljudi koji se ponašaju, a ponašanje znači jedan dio odgovora, tu se ne radi samo o jednoj osobi koja se čudno ponaša, nego se više osoba čudno ponaša. Da li sistem radi ili ne radi, mi smo ti koji smo poslodavci,
to treba svako da stavi u glavi, nije sistem poslodavac, nego smo mi kroz naše poreze sistem živi, dobije plaće, žive lagodnim životima, znači oni su naši radnici. Ovdje je sve okrenuto naopako, znači i čovjek ako nema prava da pita za ono što se njega tiče, njegovog života i da odlučuje o svom životu, on nije čovjek. Stojim uspravno, tri puta su pokušali da me likvidiraju, pobrisali smo račune u švicarskim bankama, ja sam poslovan čovjek, znači radim sa čitavom planetom i to mi, neću nikoga da uvrijedim, ja ne pravim zgrade, ne pravim kuće, nego sam vodeći stručnjak na polju sigurnosne elektronike. Znači nisam kroz svoj život ostao da slušam da mi neko govori o stvarima koje znam, nego se potrudio da naučim da pročitam. Što se tiče Peđe, Peđa radi odličan posao, hrabar je. Ja znam u mom slučaju, konkretno kada je on junački upao kod mene da mi pomogne, ja sam njega nazvao, pričali smo telefonom, jel tako Peđa, uključio sam kameru, lijepo si vidio neke stvari, pokazao sam ti da vidiš otprilike o kome se radi. I ja sam bratski htio da te zaštitim, da se previše ne petlaš, jer ja znam šta to znači, iz kog razloga, ne želeći da bilo ko bude ugrožen upravo zato što želi da mi pomogne otvoreno i direktno. Prema tome, koliki rizik uzima Peđa, obzirom da znamo u kakvom svijetu živimo, što radi satanizam, koji stoji za svih ratova i za svih moguće stvari, nestanka naše djece, nije samo u pitanju jedno dijete, Danka, možda mala bude pronađena, to je moja želja, moja doba, moja molitva gospodaru, mi ne znamo ni živa ili nije živa, moj sin je mrtav, ubijen je, sa tragovima nasilja, krvi na sve strane i sa znači, jednim sistemom u državi Švicarskoj koji to prikriva. Znači radi se o nekoliko hiljada stranica dokumenata, dokaza, 4 advokata najjača koji su advokati iz krivičnog prava, od koje je jedan saveznik, poslanik u saveznom parlamentu, sve su Švicarci, 350 eura košta na jedan sat i vi možete da vidite šta je sve to i bolje da vam ne govorim jer većina od vas ne bi vjerovala, znači da oni rade preko 9 mjeseci na tom slučaju. I od tih advokata jedan ima svoju političku parlamentarnu, znači jaku stranku u parlamentu Švicarske. Kada su moćne porodice u pitanju, kada su moćni interesi, kada su kidnapovanja djece, kada su u pitanju djeca koji imaju kompatibilne organe, taj organ možda negdje vrijedi milion, a negdje, vjerujte mi, može da vrijedi stotine miliona dolara. Prema tome, mi imamo pravo da pričamo, mi imamo pravo da osuđujemo, zato što su neke stvari jako čudne i mi imamo pravo normalno da budemo izloženi kritici toga što govorimo i što pričamo. Ovdje niko nije rekao, koliko ja znam od Peđe pa dalje, niko nije rekao taj je kriv, svako od ljudi govori da se ti ljudi čudno ponašaju. Prema tome, obzirom da se čudno ponašaju, mi smo tu kao građani, jel da, ja sam istovremeno i državljanin Srbije i Bosne i tako dalje, da sad ne nabrajam države, znači, živim u Švicarskoj, tamo sam poslodavac, nisam radnik, došao sam iz Afrike, prošao sam na ogroman životni put i veliko životno iskustvo, ali ljudi moramo da budemo svjesni da ukoliko ono pravo koje mi polažemo, to je pravo znači da učestvujemo u stvarima koje se tiču naših života i naše djece, mi sami sebi uskratimo Kosovo mi onda. Ja sam došao, kažem, zamislite, pobrisali su mi račune, 300.000 dolara samo u jednoj transakciji su me oštetili zato što je to neko naredio da bi im začepili usta. Nisu mogli da mi začepe usta, nikad mi neće moći začepiti usta. Roditelj kao ja koji je izgubio svoje dijete, pazite, moje dijete je ubijeno, moje dijete nije možda živo, pa da se jednog dana možda vrati. Moj sin je mrtav, ljudi, mrtav, neće se nikad vratiti. Ako ima iko razloga da šuti i da kuka, ja imam razloga, međutim ja ne kukam, znači pričam dok dišem, dok živim, dok mrdam, dok pomjeram, dok jedan dio mog tijela može da mrdne, znači ja ću da prozivam, da se borim, da tražim pravdu i istinu i neću stati na tom putu. Jednog dana, ako Bog da, kad dođem došao do pravde, ona je jedino moguća u Strasburu, jer znam da u Švicarskoj jednostavno su kukavice, to sam rekao otvoreno svima njima, vi ste kukavice, vi ste nula, vi se prašite zubara, a kamoli biofarmaceutske mafije, ja se ne plašim, to znači da neću stati. Ako mi Bog da vijeka i zdravlja, kad dođem do istine i pravde, zamoram se. Može jedno samo pitanje. Nastavljam da se borim za drugu djecu, dok sam živ i tako ću da radim. E tako se ponaša roditelj. Imate priliku sada da vidite da kažem roditelja koji svesno zna šta se desilo sa njegovim detetom, kada moram da kažem njegov sin je mrtav, počinjeno, čovjek ima telo i sve ostalo,
koje je, da kažem, sahranio i veoma sažaljivan slučaj gospodina Safeta. Imate prilike da vidite i posle svega čovjek se bori, da kažem, da dođe do neke pravde i istine. U našem slučaju, Danke, imamo oca koji odbija pomoć Igora Jurića na sva usta, samim tim iznošenjem, da kažemo, u javnost, apsolutno, pazite, vi ako izgovorite takve reči koje sam vam naveo, šta, evo, samo razmislite šta vas može da navede na to. Samo molim te jednu reč, Safet je rekao malo pre, on ne veruje ko su ti ljudi kao koji su napravili zločin, samo nije rekao da li je mislio na roditelje ili je mislio na njih, onu dvojicu. Slušajte, gospodine, ja sam neko ko barata činjenicama, znači angažirao sam stručnjake od Pentagona do Tokija. Živim i radim, ne tražim nikakav novac. Ja pričam o slučaju Danke, Safete. U slučaju Danke, ja sam rekao kako se ponaša roditelj. Evo, moj primjer ili primjere mora drugih roditelja koji su mene kontaktirali, koji nažalost nema iste uslove, a znate li koliko je njih? Svaki dan, to je nenormalno što se dešava s našim Balkancima. Nenormalno. Nisam vas najbolje razumeo da ste mislili na roditelje ili na onu dvojicu, eto to, mislim, to sam teo samo da pitam. Eto, to. Koliko ja znam za tu dvojicu, još jedan više nije tu, on je već... Tako je, jedan je mrtav. Dobro, pitam koje ja postavljam, gdje je njegovo tijelo, koje vidi njegovo tijelo? Ne, nije niko. Nije okay. Niko nije. Onda razmislim o tome. Drugo, ko je posljednji vidio Danku? Ko posljednji živi svjedok za Danku? Majka. Kako se majka ponaša? Majka je hladnokrvna. Kako se ponaša otac, roditelj? Kako se ponaša porodica? Neinteresovani. Se ponašaju li kao neko ko je izgubio dijete ili neko ko nije izgubio dijete? Pa po samim činjenicama koje imamo i koje vidimo, ponašaju se kao da uopšte nisu izgubili dete. Dobro, gospodine, znači ja apsolutno ne govorim i ne osuđujem ni roditelje, ne osuđujem ni tu dvojicu. Ja samo govorim ono što je meni čudno, a to što je meni čudno treba, znači, pravosuđe i istražni organi, znači, da objasne zašto to tako. I mi imamo pravo da pitamo zašto je to tako. Znači, ja sam upravo, u Novom Sadu, tu sam na klicu, ja sam nekriv ljudi. Gdje god mrdem, apsolutno, tri puta su pokušali da mi začepe, da me imam video dokaz. Znači, policija mi nije zaštitila zato što treba valjda neko da te ubije da bi te zaštitili. Razumijete? Znači, pitanje koje se postavi sasvim logično. Ko je predsjednik odao taj papir da istrči napred? Nije trebao da istrči, jednostavno. To su oni koji su mu dali, sad su govali u probleme i to je u stvari možda i jedna velika kočica svega ovoga što se dešava. Prema tome, vratimo se na početak. Znači, onaj ko to radi, to ne radi u svojoj avli, u svom dvorištu. Znači, to sam rekao peđu u početku, statistika je nešto što nam govori i što nam pokazuje. Prema tome, meni su to jako čudne stvari, jako su mi čudne stvari, čudne su mi stvari da nema, još uvijek, od prvog dana sam, bez obzira što se desilo meni, pričao sam i s Peđom i govorio sam da li iko živi zna medicinski karton, odnosno podatke o maloj Danci. Da li je to dijete kompatibilno sa nečime što možda ima nešto posebno, razumijete? Možda ima nešto posebno, ljudi, niko o tome ne govori. Drugo, treba sve isprovjeravati, treba isprovjeravati, znači uporediti sa strane medicine, sa strane nauke, treba uporediti te medicinske informacije vezane za Danku i njene roditelje. Evo, ja ću postaviti samo jedno pitanje. Postavit ću jedno samo pitanje. Imamo sada slučaj da ne postoje, da kažemo, nikakvi biološki tragovi, ne postoje, da kažemo, DNK tragovi, GPRS izveštačen, i ne, da kažemo, ne potvrđuje priču čelnika koji su to izjavili i na koji način se to desilo. Prošlo je 4,5 mjeseca od samog nestanka. Bave se samo, da kažemo, da se ovi ljudi, da kažem, da se dokaže da su ti ljudi to počinili. A da li su se bavili i tim delom da se dete pronađe u slučaju da nije to tako? Eto, jedno prosto i da kažemo, najkorektnije pitanje što može da se postavi u ovom slučaju. A šta misliš ako se, ne daj Bože, sutra pojavi neko i kaže, e, ima jedan dokaz DNK? Sada ćemo mi onda pričati, rećemo namešteno.
Ne, nećemo reći namješteno, nego će da priznamo da smo pogrešili, to je to, ako budemo vidjeli dokaz. Gospodine, samo sekund jedan. A ne, ali to je to. Samo jedan sekund. Ako se pojavi nakon toliko mjeseci neko sa nekim dokazom DNK, meni, ja ću prvi da postavim pitanje, gdje si do sad Buras? Gdje si do sad Buras? To je to. Dajte, mislim, nema, nećemo, nismo djeca, mi smo inteligentni ljudi, razumijem, ja sam vodeći stručnjak na polju sigurnosti elektronike možda i u Europi. Znamo čemu pričam, prema tome ne možemo mi sada da nakon ne znam koliko mjeseci izlazimo s dokazima. Ti dokazi, ako su postojali, oni su do sada tu. Ako ih niko nije objavio zbog interesa istrage, u redu, to mogu da razumijem. Ali, ako... Gospodine... Neko, gospodine, može neko da ode u inostranstvo pa da potraži dokaz i to malo duže traje, ali opet dođe dokaz i narod se uveri, nismo mi glupi, da li je to dokaz ili nije dokaz, ovdje nas prave budalo. Upravo izvinite. Tako, upravo tako. Izvinite. A čovjek je u pravu što priča da se pazi šta pričaš, inače može da se tebi desi loše. Hvala mu na savjetu. Naravno, ja pravo je, ne samo za njega, nego za sve nas, šta pričamo. I bravo za reči. Ja sam mu pričao Peđo za reči. Da mu pokažem biraš dok govoriš. Da mu pokažem posao. Znači nisam neko ko nije jak, razumijete ljudi. Znači ja sam bratski na pomoć koju ja nisam odbio pomoć, ali sam htio da zaštitim jer znam šta su meni pokušali da urade i šta bi svakom... Znači ako neko stoji, ako kriminal stoji iza ovog slučaja, a ja sam uvjeren da stoji to teže kriminal iza slučaja Danke Ilić, jel da? Ja samo sam želio da kažem Peđi, ja znam, ja volim, meni je drago što ti želiš da mi pomogneš, ali čovječe, Peđa, što sam ti rekao, ukoliko ti jedna dlaka zbog toga bude palila glave, zbog mene, zato što želiš da pomogneš, za 24 sata tu i svi moji ljudi smo tu, čovječe, oko tebe, ne zanima Francuska, Amerika, bilo koja država na svijetu, ja prijatelje ne ostavljam na cedilju, apsolutno, neko ko mi pruži ruku, ja ga ne ostavljam na cedilju, kod mene ne postoji, niti sam se jednom sa svo vrijeme ovih mjeseci, a imam razloga možda da pričam i da dilim ljude po nacijama, po vjerama i tako da. Ni jedno slovo nisam nikom se obratio, drugačije osim Balkanci moji. Mi smo ljudi u istom problemu, mi smo svi, znači, mi smo svi u jednom loncu u kome nas kuhaju satanisti, globalisti, znači, jednostavno nas kuhaju, isprdaju se, naprave nas budalama. U međuvremenu instaliraju đubrat koja, znači, odlučuje o našim životima. Prema tome, dosta, sto, basta. Ne zanima me, istina i pravda nemaju cijenu, neko kome uduze život i kome ugrože život mora da bude zaštićen i da se ostvari pravda za njega. I tu nema razgovora o tome. Prema tome, imamo pravo da postavimo pitanja, imamo pravo da istražujemo, imamo pravo jednostavno da znamo istinu. Uz dužno poštovanje prema svemu i svakome. Imamo pravo.